gura smo do toga da igrate zajedno. Tako je, slava Bogu, ja sam veoma srećna. Veoma srećna. Mislila sam da nikad neće pristati. Jel da, pružala je otpor i kad ste imale te neke zajedničke debije, niste bile zajedno u kadru u Petom leptiru, Lana? Pa da, pa dobro, i zato što sam ja tad igrala nju mladu, tako da nije ni moglo, ali namislilo se tako nekako da igrom slučaja postoji potreba da ja uskočim u ovu predstavu i to je tako nekako prošlo onda zbog celog stresa oko uskakanja. Najmanje sam razmišljala o tome što sad igram prvi put s malom. Mnogo su govorili o tebi, Tanja, kao nekom koja je neka vrsta, kako se to sad moderno kaže, life coacha. I da u medijima pričaš ljudima, i takvi su i komentari na sajtovima, da u medijima tako uspevaš da podigneš raspoloženje i ljudima vratiš optimizam. Bogu hvala da je tako, to stvarno ide iz vere u Boga samo. A drugo, učinilo mi se da televizija jeste prostor gde mogu lično da se obraćam ljudima. Ja to isto radim i na ulici. Znači, potpuno nije me sramota ni malo, da prosto veselje je neophodno, a sa svih strana smo bombardovani upravo razlozima da ne budemo veseli. Ja sam onako pomislila, možda je meni Bog zato dao ovu snagu, da mogu ljude da razveselim. Ništa drugo mi ne preostaje. Ovaj optimizam kojim Tanja isijava, mislim i na gledaoce, i bude im životenu radost, veru u dobrotu, ljubav, lepotu života, je stvarno olakšavajuća okolnost čak i kad neku ulogu ne dobiješ ili kad si u nekoj patnji. To je ono što je toliko puta ponovljeno u našoj kući da sam ja potpuno to prisvojila nekako, postalo je i moje. To je ta, kako da kažem, vera u dobre stvari i to da strah nam ne služi. I samim tim da čak i ono kada se plašimo da tad treba da se radujemo i da samo što više se trudimo da slavimo život. I to onda kad tako razmišljaš, jako kratko traju sve te tuge i negativne stvari. A šta uradi mama Tanja kad dođe dete u nekoj patnji? Sem što uživa sad u tome što je dete tako mudro. Da. Pa ja se sklonim. Prvo se sklonim da me ne vidi tad. To je bolje. A i da je ostavim na miru. A bude mi teško. Sad mi je palo na pamet, ja nikada nisam bila na castingu. Nikada u svom životu. Mi nismo imali taj stres. Možda je trenutak. Možda je sad. Da živim i casting, da. Da, to je strašno. Ja ne bi uspela ni na jednom. Ne mogu ništa na brzinu. Ništa. Nikad nisam odigrala premijeru. Najbolje od sebe. Nikad. Premijeru uvek igram pod moranje. Samo da sve bude korektno, toliko se prostirem. Posle pete predstave, onda je to moje i kad ne valja, ja sam kriva. To je u redu. A to na casting, pa sad u pet minuta da pokažem šta ja sve mogu u odnosu na tu ulogu, ne mogu ništa. Jedino to mogu da pokažem. Ne mogu ništa. Ali postoje Branko Baletić koji mi je verovao na reč. Govoriš o Balkan Ekspresu. Govorim o Balkan Ekspresu. Ja sam došla i rekla, vidi, mogu da ti ponudim ovo što možeš da vidiš u pozorištu na Terazijama. On je rekao, ja ne idem u pozorište, kroz sve jedno. Ti stisni petlju i doći u pozorište na Terazijama, vidjet ćeš šta mogu da ti ponudim za film. On je došao, naterala sam Baleta da dođe u pozorište. Došao i rekao, razumeo sam, hoću da ti igraš.
to je na reč. Kao što je Lordan Zafranović verovao na reč. Rekao, izaberi šta hoćeš da igraš, i sam rekla, hoću da igram ovo. Birala si ulogu u okupaciji? Ja sam izabrala u okupaciji. Ja sam, jer postojale su dve, tri uloge koje sam tu mogla da igram, i rekao, ja sam rekla, ovo. To je bio moj strah. Hvala ti za ovo, za strah. Tu mi je bio strah. Odmah sam ščepala to. To je važno. Bojim se da nemaju dovoljno prilike za tu vrstu rasta. Ali ono što je bilo čarobno u tvojoj karijeri, čini mi se, nekako te nisu gurali u fahove. Spolje su imali glumicu koja je prelepa, ali koja je s druge strane mogla sve. I sad u toj priči se u odnosu na to što je spoljna manifestacija apsolutno kosila ono što si bila iznutra ti. Pričale smo ono vreme pre deceniju o tome kako je Tirke govorio o tome, ceo Beograd uzdiše za njom, a ona štirka i pravi slatko od belih šljiva, ljuštenih, punjenih orasima. Pa sve budalaštine ovog sveta. Sve pogrešno! O, što je sud mladosti? Pa jeste, i to je u redu. I sigurno da je sa njihove tačke gledišta to potpuno pogrešno. Ali ja ne bi bila ja da nisam tako. Doduše, pomisli samo šta sam sve propustila. Pomisli samo šta sam sve propustila. Šta sve nisam uradila zbog slatkoa, ribanja, izvrtanja veš mašine sa donje strane da sve bude usisano i besprekorno. Šta sve nisam pročitala, šta sve nisam uradila za druge, baveći se tako glupostima sa, jel? Verovatno sa Lanine tačke gledišta, znači sediš i vezeš satima, heklanje onih čipaka. I to je sve sa njihove tačke gledišta besmisleno, jer to isto može da se kupi kod Kineza za dve banke, jel? A drugo, sa ove tačke gledišta, svaka korpica koju sam napravila za vaskršnje jaje je zapravo moja sama ljubav. I to je prosto samo ugao gledanja. Nije ništa bilo savršeno u mom životu i hvala Bogu da je tako. Ništa nije bilo savršeno. Ali sad onako, stvarno se osmehnem na ono što je bilo, a široki osmeh imam za ono što dolazi. Možda i nije bilo tako pogrešno. Jel? Možda i nije bilo tako pogrešno sve što sam uradila. Mada sam sklona uvek da kažem da je moj život jedna velika bruka. Sem što sam vas rodila. Ja ću morati da krenem. Mi ćemo tebe da vozimo. Čekaj. Evo, završit ćemo brzo jer i Tanja treba da se odmori posle terapije. Ali moram da kažem, meni ni Lana ne izgleda kao neko ko izde na te društvene manifestacije, da se sreće sa ljudima čije je zanimanje da budu javne ličnosti i ljubi se tri puta u vazduh sa nekim koji ne znači. Da. Da? Definitivno ne. Mislim, ne radim to i ne interesuje me, ali s druge strane nisam baš ni toliko odsečena od društva. Čini mi se da je u Tanjinom slučaju to, kako da kažem, ona neguje taj deo svoje ličnosti, a ja mnogo više volim da budem okružena ljudima i da se družim i uživam u tome. Samo što definitivno možda da nije baš svaka manifestacija po mom ukusu. Ali, s druge strane, vrlo rado odem na razne premijere i, mislim, i izlazim i družim se i zabavljam se i mislim da je to sasvim u redu s moje tačke gledate. Šta, pričaj za 10 godina ćeš praviti ti slatko od šljiva sa orasima 100%. Jer to je nekako, kako povučeš iz kuće? Jel primećuješ u Lani, Tanja, ono što... Ej, to što sam i ja počela da primećujem neke stvari koje su mi do skoro baš bile ono, jo Bože, ovo nikad neću da radim. Da uvatim sebe kako sam često ovako sama, Tanja putuje, mnogo radi. I onda ja budem dugo sama i shvatim da se ponašam isto kao da je i ona sad tu. Ali dobro, mislim, to su godine, mislim da je to okej. Za sada sam i dalje u granicama da mi se to dopada. Ima i ona situacija kad smo se zakljele da nećemo izgovarati ono što nam naše majke izgovaraju, a sad te iste reči izlaze iz nas i nemamo mehanizam ni da ih zaustavimo, ni da ih vratimo. I to ti se, Tanja, dešava. Kako da ne, sa najvećom radošću. Šta pokupim?
pojavi se, na primer, neka kandidatkinja, kao kod Đorđa, njegova žena u tom trenutku, prvo što sam pitala kako joj je prezime, odakle su, šta su babe i dede. Ja sam se to je Ivanka Bošković lično. To je moja mama Ivanka Bošković lično. Ko su, odakle su došli, starinom. Sve sam isto pitala. To sleduje i budućem, jel, Đuvegiji. Sve se nadam da će moći da mi da te informacije u 7 pasova, jel, ko su bili preci, to je veoma važno. Suštinski jeste. To sam shvatila tek sad. Znači, pre 10 godina. Da, primećujem, ali dosta toga i drugčije je. Prosto je drugčije. Ja mnogo više ličim na babe i dede nego na tate i mame. Ali koliko je u stvari lepo što smo vas videli zajedno u kadru? To je tako retko. Bože, daj mi. Bože, daj mi još malo samo snage da dočekam da moje dete poželi da igra sa mnom, da bude u kadru sa mnom, da radi sa mnom. Ja vidim da njoj to ne prija, ali onako sve se nadam, pošto ću ja jako dugo da živim, da ću ja i sa svojom unučicom, da će Bog, igrati. E sad, Tanja Bošković, moraš da budeš i najbaka, pošto si već najmama, a videli smo da si najtetka i najsestra u onoj emisiji pre 10 godina. Podsjetit ćemo se kako je to izgledalo, a mi se družimo na snimanju novogodišnjeg programa. Hvala tebi. Sanja, zdravo, mi se znamo od ranije da ne glumimo, da se ne poznajemo. Da bome. Samo smo čekali tebe da vidimo i da mi idemo, a večera se vidimo u pozorištu, ali Tanja počela božanstvenu priču o vaspitavanju dece, pa o tom frontu. To kao dve sestre protiv roditelja, a dve sestre, ono, kako se pomažu? Joj, pa to nas dve smo stvarno, ne znam da li su svi takvi, ali ja ne znam da smo se ikad posvađale. Ne znam, i to mi je krivo nekad. Čak i mama rekla jedan put, nervirate me što se nikad niste posvađale. Pa jeste grozno. Tako da, šta znam. Ali bio je red, rad, disciplina kad ste bile klinke? Uf, užas. Užas. Ali je uvek svako znao svoj posao i to je isto jako važno. Da prosto ono što ona radi bolje, uradi ona, a ono što ja radim bolje, uradim ja. I to je fantastično. U kujini se naročito to vidi. Sanja pravi kolače najbolje na svetu. Ne postoji uopšte neko ko pravi bolje. Neću onda da se petljam. Ne, ali mama je bila najmudrija od svih. Jer je svaki put kad bismo nešto uradili, rekla to vas dve najbolje radite. Prema tome ja to više nikad neću. Da, to je isto što. Ja recimo šijem. I neću zaboraviti. Sećaš se porubljivanja haljine za maturu? Na brzu brzinu, strašno se žuri. Porubljujem pun krug. Dva puna kruga za mene. I pred polazak ja se šminkam, ona porubljuje i puši, naravno. I ja samo ugledam kako ona ovako iglu. I ovako od gužve i od haosa. Od haosa i ludila. I to je savršeno. Potpuno pomračenje mozga. Ali je savršeno. I tako se nauči, u stvari, za život. Da funkcionišeš u velikoj gužvi, kao što je recimo ovo sad. Panika je potpuna da sve stignemo, da sve obavimo, ali u 4 ruke to se radi. Ali to je ona priča kad ne možeš da nađeš haljinu za maturu koju želiš, a sestra zna šta ti je potrebno. I Sašije. I Sašije za 3 sata. Da. Ja, kako se. E, ali Tanja od raznih titula, to sam ovako čula interno, koji ima, na koje je ponosna to mama, drugice, ponosna na titulu najtetka. Jaoj. Jel da? Da, ona je tipčica. Ona je tetkina tipčica od kad se pojavila i ona to pamti dan danas. A to je ona vrsta tetaka koja postoje samo još kod Duška Radovića. Onaj ko nema tetku, taj ne zna šta je detinjstvo. Taj nije imao detinjstvo. Kaže moja tetka.
Tijana. To je prvi razred. Još se nisam pohvalila još jednom stvari. Ovo je, recimo, jedna prosidba od Miloša Lolića, koji u tom trenutku, sada je već veliki reditelj, ima 7 godina. Jo, divno. Ja imam crno na belo... Danin sin. Danin sin, da sam zaprošena. Šta će jednoj ženi više u životu? Tanja, znači, stigla je lana, dočekala majstore, sve uradila, ali za tebe nema predaha. Evo ti na snimanju novogodišnjeg programa u RTS-u. Nema predaha i to je sa svim na mestu, s obzirom da 5 godina već traje moja penzija. Zašto bih imala predah? I uopšte, nemojte da... Da uzimate vreme za sebe ne treba. Radite, radite, radite svakog dana, svašta. Mnogo mi se dopalo, dobila si pravi mali orden od ćerke u sred televizijske emisije. Da, hvala. Hvala na tome. Da, to posebno i jako retko i mislim da nije bilo te emisije da ne bi dobila taj orden. Prosto možda je rekla više nego što je htela da kaže, što je isto na mestu. I to se uči. Mamama se retko kad kaže nešto lepo. Prosto nije ni potrebno. I ponekad pomislim kako ja mojoj mami nisam dovoljno efikasno rekla sve ono što je trebalo da kaže. Ali nikad nije kasno, polako, doći ćemo i do toga. Znaš, padne mi na pamet ponekad kako sam sad dosta dugo u ulozi mame. A zaboravljam ono što je bilo kad sam bila samo ćerka. Nije lako našim roditeljima, roditelji umetnika, hvala vam za sve ono što ste istrpeli. Da, da. To je najvažnije odlikovanje koje si dobila u životu, to kad ti deca odaju priznanje. Sasvim sigurno. Sasvim sigurno. Ništa više od toga mi ne treba. To su najveće nagrade. To kad vidite kako su vam deca odrasla, da Bog da da doživim unučiće, ne treba mi veći orden od toga. Ali je divno jer si ti u životu zapravo imala jednu drugu vrstu ispunjenja dok deca nisu došla, ali me zanima su se prioriteti potpuno preokrenuli njihovim rođenjem, jel? Definitivno. Znatiželja nije manja, ali prioriteti su sasvim izvesni. Doduše, pravimo i dalje greške. I dalje postoje stvari, to je taj profesionalizam do imbecilnosti. Izlažimo se stvarima kojima je nepotrebno. Ja tako imam sad povredu ramena, recimo, tešku povredu ramena, zato što i dalje ne znam svoje granice. I dalje ne shvatam da moja 65. godina zahteva nešto drugo. Ja moram da brinem o tome da budem zdrava i zbog moje dece, i zbog mojih roditelja, i zbog publike, i zbog onih porodica, svih ljudi koji igraju sa mnom. A ja to zaboravim. I onda se izložim naporima većim nego što zapravo moje telo može da izdrži. Duh traži, naravno, i dalje ispitivanja svih mogućih granica. A telo ponekad me opomene, kao sad, na primer. Pratimo te na snimanje. Ja mislim da će gledalcima iz ove vizure izgledati to još zanimljivije kako ti to stoički sve izvedeš da niko ne može ni da pretpostavi koliko te boli, recimo u trenutku dok sad budeš pevala u novogodišnjem programu. Se bojano, snimite kad plešem. Jednom sam sama šetala, zlatni dukat izgubila, prošlo je mnogo dana od tad zbog njega. Nemoj da brinješ, brinješ.
Preživela si ja i rame je preživela. Pa nego kako. Kakvi, to je dobar materijal. Neće to tako lako da se okruni. A znaš da si me zaprepastila kad sam ulazila? Samo si kroz naznaku rekla imam strah od toga da se ne ugojim. Ti si meni tako izgledala kao neustrašiva žena. Ne, kakav strah od gojenja. Ja sam mislila da ne bojiš se ničeg u životu. Da, ponekad pomislim da se ne bojim ničega, a onda najđu situacije kad vidiš u stvari da ti snage i nisu tako velike kako ti se čini, da prosto vreme uzima svoje, raste mudrost. To je jedino važno. A ne bih volela to. Ne bih volela sve ono što prezirem da mi se desi. Ja mislim da je gojenje nedisciplina. Međutim, sad ne mogu da se krećem onoliko koliko sam navikla. A kad me boli, onda mi je potrebna uteha. Baš da kažem, u pomoć svim onim ženama. Kad ne možete da spavate, kad vam je teško, kad vas boli, onda postoji to brzo, kratkotrajno zadovoljstvo od slatkiša, na primer, koje su moja slabost. Ja ne pijem alkohol, ne volim nikakve te hedonističke stvari, ali volim slatkiše i često mi se dogodi, pogotovo sad kad sam u bolovima, da uđem u frižider. Naravno, kroz mesec dana ću ja već vratiti ono svoju čuvenu disciplinu kad se pije samo voda i kad se vraćam u to da budem u savršenoj fizičkoj kondiciji, daće Bog. Umela si da izgovoriš da je rečenica koja je najviše ponavljena u 21. veku i izgledam dakle postojim. Mm. Ti nisi bila od onih kojima je bilo važno kako izgleda, bez obzira na to što si izgledala i izgledaš tako kako izgledaš. Šta se to promenilo u nama da je zapravo spoljni izgled postao teror i prioritet u odnosu na ono što je unutra? Pa prvo to što smo uvezli iz druge civilizacije, drugačije civilizacije, da moramo biti mladi, jednako neustrašivi, jednako snažni, jednako moćni. To nije dobro i nije pametno. I glupo je čak, jel? Da upotrebim pravu reč. Ne znam šta se dešava sa nama. Ja volim svoje bore, namerno sam skinula šminku da se dobro vidi da ja imam 65 godina, da neću da pravim nikakve usta koje izgledaju kao debrecine presečene i da me uopšte ne zanima to kako ljudi vide moje bore. Moje bore su moje, one su zaslužene, stečene, ja sam na njima radila. I zaista ne želim da moji budući unuci, ako ih ikada bude bilo, ikada pomisle da sam plastična viršla. Ne, ja ću zaista biti baba. Nečija baba. Sa svim borama i u tome uživam, zaista uživam. Poslednje dve predstave, ne znam da li si primetila, nemam šminku. Pustila sam svoje prirodno lice koje stari, čak dodam podočnjake i crvenilo oko očiju, zato što mislim da je to utešno i dobro i da prosto u određenim godinama ne treba da pokazujemo kako smo neuništivi. Jesmo, fizički smo uništivi, ali zato postoji radost, koja je lek za sve. Rada Đuričin, na primer, mi je zadala, moja prijateljica, visoke standarde. U njenim godinama ja moram da se potrudim da budem tako zdrava, tako vedra, tako vesela, tako raspoložena za glumu, tako ljubopitljiva. Znači, ugledajući se na nju, ja radim ovako kako radim, možda će mi poći za rukom, možda neće. To je u Božjoj ruci. Ali još jedan prođe dan, uzburkan ko more, duž pustih ulica i tako dalje. Rada Đuričin je divan primer za nekog ko zapravo svoju spoljnu lepotu duguje unutrašnje lepote. Tako je. Kad govoriš s ponosom o svojim borama, na što te sve podsjećaju tvoje bore? Na koje sve situacije života?
pa kako da kažem, veoma često na neprospavane noći, one koje su se odvijale u nekim neobičnim okolnostima, sećam se Pariza i dočekivanja sunca. To mi je fantastično. Sećam se Dubrovnika. Isto je vezano za noći. Sećam se jutara na Bledu. Sećam se onako nekih fantastičnih razgovora u vozu sa Perom Kraljem, na primer. Glavno mi je vezano za noći, kad je Đuza pevao Devojko mala na onoj plaži u Tivtu, na ručkove koje sam spremala nekim divnim svojim prijateljima, na čekanja svoje dece iz izlazaka, na fantastične šetnje po snegu sa mojim tatom, na gimnaziju, na studiranje i časove glume koji su se odvijali i posle predstava u klubu književnika gde nas je profesor vodio, na divna prijateljstva, na snimanja, ta noćna snimanja u Balkan Ekspresu. Da. Gledala sam nedavno YouTube, sad ima stare predstave. I tad obično plačem. Tad obično plačem. Da. To mi najteže pada. To što mi ka večnosti su već krenuli neki moji drugari, tatatatirci. Nedostaju mi. Sve se nadam da negde se čekamo. I da ćemo u večnosti opet svi biti zajedno. Spomenula si legendu Petra Kralja. Ko su još ti divni ljudi koje si imala privilegiju da znaš i igraš se? Ja potpuno sam imala mnogo više sreće nego pameti. Ja sam zaista odigrala, valjda se nedavno smo sedele u istom prostoru Renata Ulmanska i ja i kad je ona nabrojala s kim je sve igrala, ja sam se zaprepastila, ja sam igrala sa istim tim ljudima, uključujući i Rogoza. Znači, ja sam igrala i sa Rogozom, ali igram i sa ovima koji tek stasavaju. I to je toliki raspon, to je toliko čudo. Ja sam uhvatila i Miju, i Čkalju, i Paju Vujisića. Jedino nisam igrala sa Cicom Perovićem. S njim nisam igrala. Znači, mnogo mi je lakše da nabrojim one sa kojima nisam igrala, nego sve one sa kojima sam igrala. Prosto, ja pripadam toj generaciji i imala sam zaista ogromnu sreću da budem tamo sa njima svima, ni kriva, ni dužna. Zaista ni kriva, ni dužna. I ničim to nisam zaslužila. Prosto imala sam sreću. Ogromnu sreću. Da prosto neko vreme, da se zadesim za tim stolom, to neću zaboraviti. Ja sam sedela i ćutala sa Pajom Vujisićem. Nije me oterao. Što je potpuno neverovatno, on nije bio uopšte nekako čovek koji je tolerisao glupost. Meni je tolerisao i ja sam samo ćutala i gledala. Ništa drugo. Tako. Sa Zoranom sam igrala i provela te divne noći kad je on pričao o Zaječaru, o najneverovatnijim stvarima, ali i ozbiljnim stvarima. Sam imala sreću da jednom mi on ispriča o tome. Tad mi je dunuo u jedra, a bila sam na ivici da izađem, ne iz glume, iz života da izađem. On je rekao, budi strpljiva, ne sekiraj se. To što si uradila u tom trenutku je potpuno celo, tu ni igla više ne može da se spusti. E, zahvaljujući tom trenutku,
sredi sve ostalo. I bit će onako kako treba. To kad dobiješ kao mlad glumac, takvu utehu i ljubav, ničim zasluženu, onda možeš da ostaneš na nogama, evo, 40 i kusur godina. Inače, moglo je da se desi zaista da nije sve tako fantastično kako se ljudima čini. Mladim glumcima je strahovito teško. Strahovito je teško. Prvo, imala sam sreću zaista da, eto, da se oslonim na Miru Banjac. Da se oslonim celom svojom težinom i da me ona, kako da kažem, izvuče iz velikih sumnji. Blagom reči. Imala sam sreću da Deniza Mokranjac me zaista pronese kroz nezgodu neshvatanja reditelja, neshvatanja onoga što on traži uopšte od mene. A svi su uvek očekivali sve i odmah. E ona je to umela da polako, sa velikom nežnošću, velikim strpljenjem me pronese kroz tu nedaću. Kaže, glavu gore. I da od nožne glumice rale polako, sa strpljenjem i velikom ljubavlju me unapredi u glumicu koja misli. To je jedan težak put bio kroz očeve i oce. Hvala Đuzi, mom velikom partneru, velikom partneru. A kako je neverovatno da osoba koja danas živi život tako što ga slavi i govori život je lep, ima u životu uopšte neki period u kome kažeš kako želela sam da izađem iz života? Pa to je tako upravo zato, valjda, ja mogu danas, posle ovolikih godina, da kažem, arčila sam, ništa nisam štedela, ništa ostavila za crne dane. I znam šta je život. Znam šta je posao, znam šta je ljubav, znam šta je pripadanje, znam šta je pad i znam šta je ustajanje. I zato sad mogu da se radujem, ja sam to preživela. Zaista preživela duboko i ozbiljno. Izašla sa ožiljcima. Ti ožiljci, kad oprostiš sebi, ti ožiljci više ne bole. Oni su ukras. Oni su ukras. Drugo, stidela sam se za sve pare. I kad sam to preživela, to oprostila sebi, ja zaista ostajem samo višnje na torti. Da kusam. I sad, iz ovog bogatog iskustva i svega toga što je bilo turbulentno, da možeš da menjaš, ili bi ostala u ovakvom životu u kakvom jesi i kakav si živela, ili bi nešto menjala? Ja bih volela da sam bila pametnija. Ali nisam. Bog nije dao. Ali mi je dao radost. Možda ne bi bila srećnija da sam bila pametnija. Ovako, od te gluposti, koja je zapravo neizlečiva, ima i dobrih stvari. Zdrava sam. To je stvarno dar od Boga. To je glupost. Ništa me nije, nije mi preveliko komađe mesa otpalo sa duše, nego ja sam malo u stresem i sve što je rđavo ode mimo mene. Ih bre, Tanja Bošković, da imaš više pameti, ja ne znam, ko bi s tobom na kraj izašao? Ne bi ovoliko grešila. Ali sa druge strane, da nisam grešila, ja bi bila jedna velika budala. Ovako, da viš kako se na greškama fino čovek nauči.
I bolje sam se učila na tim greškama koje su bolele, nego na onome što se zovu uspesi. To, onako, počneš mnogo da uživaš, pa onda ti se onako motori malo i ugase, pa malo i na leru radiš. Više volim tako borbu. Ja volim borbu, ja volim veliku energiju, volim da se trošim. S druge strane, živimo u društvu u kome svi kritikuju i svi sve najbolje znaju. Ja? Ja slobodno smem da kažem da ne znam, smem da se izvinim. Aha. Smem da kažem praštajte ljudi, svi vi kojima sam učinila bilo kakvog zla, a jesam. Sećam se strašno dobro kad sam bila nepravedna prema balerinama, kad sam tražila mnogo više nego što mogu da daju. Kad sam bila nepravedna prema ljudima koji su imali i neke druge živote, ja sam imala samo pozorište. Svima njima se duboko izvinjavam. Zato što nisam razumela. Nisam razumela druge, nisam razumela. Ja sam smatrala da samo može tako, da se potpuno pripada, da moraš biti talentovaniji nego jači nego što si, bolji, da moraš više da se trudiš, a ne moraš. Nisam razumela život. Ništa nisam, jer tad sam smatrala da je samo važno dati sve bez ostatka u pozorištu. Ništa drugo nisam kapirala. Oprostite po hiljadu puta. Meni se čini da je lepo biti Tanja Bošković, ali nije lako. Pa nije loše. Ali nije lako, jel? Nije lako. Pa nije, pa što i da bude lako? Što i da bude lako? Pa niko mi nije ni obećao da će ovaj život da mi bude lak. Jel? Ali je moja dužnost da budem srećna. To je najvažnije. Da se trudimo da budemo srećni. A ja sam srećna. Mnogo, čak više nego što sam zaslužila. Sve čineći ono što mogu. I ono što mi je teško, ali i ono što mogu. Mora malo čovjek i da se pomoći, ne može samo, sve je lako. A ili ima želja? Evo, pred Novu godinu svi uvek pitaju šta želiš sebi, drugima. Da, imam želja. Želim da ljudi budu zdravi. Želim da se ismeju jednom dnevno 5 minuta. Sebi. Da se glasno sebi nasmeju. Želim da žele. Divno je. Želeti. Želim da čine dobra dela drugima. Želim da se ne okreću na sebe preterano. Želim da nam zemlja bude čista. Da nam deca budu vaspitana. I radosna, vaspitana, pod vaspitanom, znači nahranjena ljubavlju, vaspitana, nahranjena ljubavlju. To nam svima želim. Želim da moji roditelji dožive praunučić. Želim da se otvaraju pozorišta, želim da ljudi pevaju jednom dnevno. Želim da svakog dana, sebi želim da svakog dana naučim jedan stih. Želim da gledam samo u lepo i da čistim. Jel smem da ti izrecitujem jednu pesmu? Molim te. Ja čistim, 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 čistim. Bacim metlu, pa mislim, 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 uzmem metlu, pa čistim. To sam naučila od Pere Kralj. Želim da ti se zahvalim na ovim danima koje smo proveli s tobom kao ekipa, jer smo zapravo doživjeli jednu potpunu čaroliju od iskrenosti, poštenja i čestitosti. Jel mogu da te zagrlim? Dođi.
To je to. I vas. I vas.